Stvorila sam lošu sliku o sebi. Maja progovorila o pomirenju sa carem i povratku u zadrugu. Maja Marinković, koja je nedavno diskvalifikovana iz zadruge zbog fizičkog nasrtaja na Filipa Cara, otvorila je dušu u emisiji Amidži Show i osvrnula se na svoje greške iz pete sezone realitija. Pogrešila sam zato što sam tako brzo uradila sve te stvari. Nisam trebala da mu oprostim, ali emocija je bila jača. Vodim se srcem, da sam slušala razum ne bih bila sad ovde, nego bih unutra zarađivala honorare. Lošu sliku sam stvorila o sebi, bila agresivna. Kada bih se vratila, definitivno bih ispravila greške koje sam uradila, tvrdi Maja, koja je priznala i da li je moguće pomirenje, nje i cara. Mnogo je lakše komentarisati iz ovog ugla, kad smo u spoljnjem svetu nego u četiri zida, ipak su tu i emocije, svašta nešto. Ovaj put bih totalno drugačije uradila. Ne bih se pomirila sa Filipom. Samo što sam diskvalifikovana, dečko je doveo drugu devojku u moju posteljinu posle nepuna dva dana. Toliko o toj velikoj ljubavi. Zanimljiva sam sama po sebi, mnogo bih bila bolja kao jedinka. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.